Dobrodošli u moj novi video na kanalu Moj svet biljaka. Tema današnjeg videa, verovali ili ne, je paradajz volovsko srce. I ovo je moj svet biljaka. Volovsko srce je najkrupnija i najukusnija sorta paradajza. Ova vrsta paradajza postoji 5 vekova. U Evropi je donešen iz Srednje i Južne Amerike. Zašto su zaslužni Španci? Eto malo istorije u ovom paradajzu. U ovom videu pokazat ću vam kako ja gajim i negujem paradajz volovsko srce, na koji način. Ja ovaj paradajz gajim za potrebe svoje porodice već nekoliko godina unazad. Ukus ovog paradajza i slast ne može se porediti sa paradajzom kupljenim na pijaci ili u prodavnici, ali naravno prinuđena sam da kupujem paradajz na pijaci i prodavnici dok ne stigne moj domaći paradajz volovsko srce. Kao što vidite, ispred vas je rasad paradajza volovsko srce. To je moj domaći rasad koji sam posejala oko 15. marta. Trebalo mu je 2 nedelje da nikne. Seme je takođe domaće, moje, od prethodne godine. Ako sve bude kako treba i na jesen ću čuvati seme za sledeću godinu. To je jedini paradajz koji sadim. Volovsko srce je paradajz koji u odnosu na druge sorte ima u sebi manje vode, otporniji je na plemenjaču i fantastičnog je ukusa. Plod ovog paradajza može da dostigne težinu i do 1 kilograma. Sredinom maja sam ga rasadila napolje, pored kuće. U videu možete vidjeti kako sam ga rasađivala. Stavljala sam po 2 korena u jednu kućicu, stavljala sam đubrivo, koprivu kako bi ga ojačala. Pošto može da poraste u visinu preko 1,5 metar, obavezno mu treba potpora i trebalo bi ga vezivati kako bi bolje rastao i napredovao. Prihranjujem ga sredstvom za prihranu preko lista i veštačkim đubrivom kan. To sve možete naći u poljoprivrednim apotekama. Povremeno ga zalivam, kidam zaperke, okopavam i slično. Moj paradajz volovsko srce sada intenzivno cveta i formiram mlade plodove. Za par nedelja nadam se prvoj berbi zrelih plodova i nadam se da će ga biti kao i prethodnih godina i da ću i ove godine spremati zimnicu od njega. Pri kraju videa ubacila sam slike paradajza sorte volovsko srce od prethodne godine gde možete vidjeti kako je lep i krupan i mogu reći pravi organski proizvod za moje najmilije. Toliko u ovom videu o paradajzu volovsko srce. Htjela sam da vam pokažem i ovaj moj svet biljaka, doduše jestivi. Ako vam se svideo ovaj video, lajkujte, komentarišite, iznosite svoje iskustva i zapažanja. Veliki pozdrav, sve najbolje. Uživajte u svojim biljkama i u lepom julskom vremenu. Veliki pozdrav!